Burno veče, turbulentna noć na velelepnom imanju, oduševljenje većine zadrugara nije moglo da se sakrije kada su napokon Maja Marković i Alen Hadrović stupili zvaničnu vezu, iako ih je nedugo zatim sve rastužilo što je jedna zadrugarka napustila imanje. Takođe, plan Marka Đedovića vas je ostavio bez reči jer to niko nije očekivao. No, da krenemo redom. Iako se trudila da ga odbije dok ne dobije poziv sa verenikom Jovicom Putnikovićem, Maja Marković nije izdržala i prepustila se emocijama i poljupcima Alena Hadrovića. Njih dvoje nisu krili sreću nakon tog čina. Pored njih, prethodnu noć u Zadruzi obeležilo ispadanje Žane Đorđević. Ona je u duelu izgubila od Vladimira Tomovića. U sali za fizičko oni su imali igricu kao pobednika, a se dupliraju glasovi publike. Na startnim pozicijama su imali tri glavice kupusa, do znaka za kraj igre morali su da četvoronoške otkotrljaju glavicu kupusa do kraja. Njima se nije svidela ova igra, čak su razmišljali da je ne igraju, ali su ipak odlučili da će učestvovati. On je pobedio igrici koja je održana u sportskoj sali i njemu su duplirani glasovi. Nakon dupliranja 93% glasova publike osvojio Tomović, dok je Žana sa 7% glasova publike morala da napusti zadrugu. Nakon što je izgubila duel od Vladimira Tomovića, Žana Đorđević je napustila zadrugu i zaputila se ka studiju gde ju je sačekala voditeljka Dušica Jakovljević, koja sa njom obavila intervju. Ima dosta učesnika koji mogu da pokažu više nego ja, ja nisam svađilica, cela ta energija mi nije išla. Uslovi su odlični, dopada mi se koncept, potpuno sam zadovoljna. Nisam čula da li je neko iza leđa govarao. Ostala sam sa svima u dobrim odnosima. Miljana je ostavila jako lep utisak na mene i imala sam drugačije mišljenje o toj devojci. Smatram da ima harizmu i dušu i da je neiskvarena devojka. Smatram da ima ljubav između Miljane i Zole, u odnos majke i čerke neće ulaziti i sve to vremenom prođe i dođe na svoje mesto. Što se tiče Sanje Matore, nije me iznenadio Sanjin ulazak. Jovana i ja smo imali korektan odnos pre ulaska, znala sam da ima emocija prema Sanji. Smatram i da Sanja ima prema njoj, smatram da je ovo deo njene igre. Može se reći da joj vraća za Moniku tako nešto. Iskristalisaće se taj odnos njihov. Što se tiče Frana, za njega imam reči hvale, smiren, inteligentan, mladić, emotivan. Odnos Sanje i Frana je definitivno deo Sanjine igre. Nemoguće isteći bilo kakav vid emocija preko ekrana. Ponavljam, postoje emocije prema Jovani, vreme će pokazati svoje, rekla je Žana. Pored njih, definitivno prošlu noć u Zadruzi obeležila ispovest Marka Đedovića, koji je u razgovoru sa Darkom Tanasijevićem otkrio kakav mu je plan od početka realitija bio. Đedović je ispričao celu pozadinu njegovog plana, on je njemu objasnio da nikome ne prašta niti ima nameru da to radi. Sada će svi saznati, a neki već znaju za sve ovo. Ja sam osoba koja nema ambiciju da bude Bog, koja ne prašta ljudima. Bog neka im prašta. Što se tiče ovoga svega, znaju neki ljudi, Matora Tara, kojima sam rekao. Nadici sam signalizirao mom naprasnom druženju sa kuličkama. Prosto niti praštam, niti mogu da praštam sve što se desilo. Dobro sam se zabavio sa njima, ali ne mogu više. Od sada nastavljamo kao pre. Rekao sam da ću pokušati da izdržim, ne mogu više tu količinu seljačizma. Igrao sam se da mi čuvaju hranu, da me pas. Rekao sam ljudima da ako izgleda normalno na TV-u, da mi pošalju znak za rođendan. Oni su mi poslali i doktorski mantir. Mislio sam da traje malo duže, ali ja više ne mogu da izdržim. Oni nemaju nikakav nagovište, već bi krenule na mene. Imali smo i suđenje, ja sam, dok smo bili dobri, izvukao sva priznanja, da su sve izmislile, da sam ja kleo neko dete i tako dalje. Sve što mi je bilo potrebno za proces, svemu tome kraj. Miljana je tamo potvrdila da je sve uradila i ja sam se tako borio za istinu. A i volim da vidim ljude koji su govorili grozne stvari u meni, da plaču i govore lepo o meni, rekao Đedović, a onda otkrio sve. Prva stvar, Marija je gora od Miljana u svakom smislu, ona je katastrofa. Što se tiče Miljane i Zole, ne znam šta da Marija očekuje. Marija je 30 godina u braku sa alkoholičarem, a kritikuje Miljanu što je u vezi sa nekim koji ima zavist. Miljana nije pobegla sa Bečkog dvora, oni su jedno za drugo. Zola je relativno normalna u odnosu na nju. Miljana ima neke smetnje u ponašanju, toga smo svi svesni. Meni je cilj bio da Marija kaže da sam ja divan čovjek, ona me je odabrala za omiljenu osobu. Tako da, ovo se zove igra. Hteli ste igru, izvolite igru. One su izigrane najbolje da ne mogu da izigram seljančur iz Niša. Nije bio neki pretežak zadatak, ali mi je više muka tog nekog straha od njih. One su meni donosile, podgrevale hranu, donosile cigaretu. Zamisli taj užitak, ali ne mogu više, već pucam, danas mi je nabijen pritisak, ispričaj Marko.
Nakon toga Đedović ispričao Darku kako vidi parovi u realitiju, ali ispričao kako mu se Anđelo Ranković povrio i otkrio mu kako se osjeća u zadruzi. Anđelo mi sada rekao da ne može duđi u vezu jer ne može Teodoro da zaboravi. Oni su tek sada u martu završili, svi su znali da su sve vreme bili zajedno. Vraćaju mu se ovde te uspomene. On mi je napisao da se ne bi čulo na krevetu da je zbog toga plakao. Napisao Teodora fali, otkrio je novinar. Pored Marka Đedovića sa Darkom Tanasijevićem razgovarala i Miljana Kulić. Darko, sramota me da te pogledam u oči, isto tako i majku. Veruj mi da nisam normalna. Ovo nije ni razum ni srce, ovo je bolest. Krenula sam sada da se istuširam, vidim ljudi u pubu. Sve onako sluđeno, glupo je da pljujem po njemu, ne znam da lažem. Ako govorim istinu, svi će reći da sam nenormalna, ali sam se već ogradila za to. Veče to je nesreća, neće da ustane, nezadovoljan je non stop, zbog honorara i kazne. Ne vidim budućnost, ni prošlost, ni sadašnjost. Ako gleda neko, neka mi pomogne, neka se javi. Meni stvarno nije dobro. Osuđivala sam drugi devojke, smejala sam sa ljudima koji imaju odnos u realitiju. Doživljavam opet istu situaciju, nema više osmeha na mom licu. Ja sam svega svesna. Da imam ovakvu ćerku kao ja, ne znam šta bih radila. Ja sam njega zavolela, on kad je došao i ispričao je priču kako nema oca, kako mu je majka samohrana, kako je rođena isti dan kad i ja. Na neki način se htjela da se osvetim ocu svog deteta. Da nije bilo zadrug jedan, ja bih sigurno pobacila. Plakala sam svaki dan iza šupe, ovaj reality me spasio. A što ja radim i hoću od života, veruj mi da ne znam, rekla je Miljana.